A ja sam namjerno kao našeg narednog gosta ostavila Rođu Radičevića zato jer je Rođa najviše svojih pesama, koliko mi je poznato, komponovao baš za takav. Da. Dobro, dobroveče, dobrodošao. Dobro. Naravno, prošle nedelje je Rođa bio u muzičkoj kutiji pa su mi već domaći. Da, ja malo, pa evo me u Novom Sadu. Da. Uostalom, da mi nije tako prijatno, ne bi ni ovdje. Da, hvala ti lepo, ja se nadam da ćeš i buduće dolaziti. Od nedavno pevač Rođa Rejičević, nedavno izdata prva ploča solistička. Da, rekli smo prošlog puta da je izdata 17. maja. 17. maja, u Još uvijek, ponedeljak, jeste dobro da, bio je ponedeljak. zapamtila. Sjajno Jeste, bio je sam. ponedeljak. Ovo, to je ipak jedan značajan datum, znaš kako, ono, prva ploča i tako. Da. Dobro, to u svakom slučaju malo iznenađenje za mene, malo da se igram, sad ću da budem malo pevač. Ne znam koliko će da traje, možda dugo, možda Na ne. publici je da oceni. No, kada je Rođa bio u muzičkoj kutiji, onda smo, čini mi se, sve rekli o novoj ploči, odnosno prvoj po redu, o spotovima i svemu onome što se oko tebe dešava. No, ja ću da ponovim samo jedno pitanje, ako naše gledalosti nisu bili u toku prošlog ponedeljka, a to je da meni tvoj glas jako podsjeća na dva čoveka ili dva pevača, na Olivera Dragojevića i Džeja. I tada sam te pitala šta o tome misliš i sada te isto to A sada ću da ti odgovorim isto ono što sam ti odgovorio i prošli put. Pa mi ne možemo da biramo na koga ćemo da ličimo ni fizički ni glasom. Ja ne negiram da je malo podsjeća na Olivera, ali na Džeja zaista ne znam šta to ljudi nalaze, kakvu tu sličnost nalaze sa Džejom. Međutim, ako svi tako tvrde, to neki ljudi. A da li ti to smeta kada te Ne, ljudi ne smeta upore? mi ni najmanje. To su baš sjajne pevače. To je sjajna stvar. I tako dobro je da zamislite da ličim, ajde sad da ne pominjem nikoga, zamislite da ličim na nekog, da podsjećam glasom na nekog od loših pevača. Tačno. A Rođa će nam otpevati šta večeras? Pa jednu pesmu koju ja mislim već svi znaju i vrapci, ono, Tako tako je je, suđeno. suđeno. Suđeno je da nam Rođa Rejčević otpeva pesmu, tako je suđeno. Rođa, hvala lepo. A mi se onda vidimo kako je krenulo i narednog ponedeljka u muzičkoj kutiji. Tako je suđeno i Rođa Rejčević.